ćete 5 sati biti odvojeni dok spavate. Čemu tolika patetika i pravnje žrtve od sebe, a najgore što ti niko ne brani da tamo spavaš? Ako i po ovde nije žrtva, to sam ja. I niti želim nikad u životu da budem žrtva, zato što znam da Srbija voli žrtve, ali ja nikad neću biti, niti želim. Što se tiče toga, ja to što nekad kad kažem da previše vremena provodimo zajedno, ne znači da to meni smeta, nego da je to činjenica i da se zbog toga i svađamo stalno. Oko mrvice hleba koje padne na pod, mi se posvađamo. Tako da, to je samo zato što sam, u privatnom životu je tako, kad s nekim provodiš dosta vremena, jednostavno to tako ide s drugaricom i s mamom i s kim god. A druga je stvar da kada si s nekim naviku da spavaš svako večer 6 mjeseci i da taj neko ti znači i on mi tekako utiče na to kako ću ja spavati i sve. Teško mi je da zamislim da... To je teško mi je da zaspim kad nije pored mene, kad pogledam u tu stranu, ona je prazna. Jednostavno, to je to, nema šta. A da što sam žrtva nisam, niti ću biti, niti želim da budem, da napravim od sebe žrtva.